Mi nismo dobri ovome, zar ne, ha? Meni su zubove delove ovde, znaš? Hvala za pitanje. Smo glupi kukurac, ne znamo ništa ovde, brate, pomoć! Braćo, gde ste mali cigani, tražio sam vam malo mi je ode kuk. O, Jaxi, našli smo ovu rupu. Ali me pita. A di je Zubu? A ko smo mi na mene, na njegove glupe šale? Ma nije ništa, pusti ti jebena, on je glup sad. Kao što ti kažem, evo on je tako. Samo znam, ne znamo da li on poludeo. Dobro, on je dobar. I evo, rekao mi je da dam... Okej, ode ja sam zec. Boli me kurac, beži bre ovo. Tako je. A šta? Ko je to? Ja mislim da je to gnezdo. Halo? Retardirana, tako se zoveš? Vučić, pomozi mi, dođi vamo. Evo me, izvini što sam pobegla od tebe, malo si ružna. A si bezobrazna. Htio sam da kažem, evo vidiš ruku, a si bezobrazna, vidiš šta si mi uradila. Nema veze, pomnila sam stara, ali moraš da nađeš Kina. Moraš ga naći, ajde šta čekaš mala, šta stojiš? Evo je, naću ga, ali ne znam gde je. Kako misliš ja da znam da si glupa? Samo ga nalazi, ovo mjesto je ogromno. Dobro, ajde, naću ga. Samo ti budi tu, okej? Okej, samo budi tu, mala debela. Nemoj da se pomeriš ko Freddy iz Five Nights. Ajde, čao, ode ja. Samo sam te nešto kažem, Vučić. Samo da kažem, izvini što sam bila tako zla i ovo mjesto malo čudno, ali šta ćeš jebiga? Nema veze, ajde, pusti me više, hoću da pobegnem od tebe, beži bre, i ti si ružna kokain. Želim sad da idem, aj, čao. Halo? Kejnu? Treba mi pomoć. Kejnu? Alo? Šta je ovo? Nema ništa? Nema, šta je ovo? Neke ribe. A šta je? Vrteška! Dođi da se vrtiš! A šta je ovo? Šta je ovaj bio? Šta me više udara i ovi? Nešto čujem, stani. Da provirim. Šta radite ovde? Kod mog dvorišta, ovo moje mesto. Boli me kurac, znači glupo si, debelo sranje, stoko jedno, ajde, daj nam Zubu. Znači nemoj ovde da se glupiraš da si najjača ovde u digitalnom cirkusu. Ja si bezobrazan, glupi zecu, i ja ću te sad pojesti glupi žesku. Da sam ja kraljica Kronks. Ja sam isto kraj i to sam nešto da kažem. Eno je Zubu. Pomozite mi više. Ćao Zubu, pomozi. Boli me kurac za Zubu, neću da je pomognem. Igramo cipeci pec. Ne, uvek gubim. To! Dobro, evo Zubu, hvatam te. Moje ruke ne rade. Šta radiš? Ajde, pomozi mi. Nemoj. Pojeli su Zubu, ne veze. Moram bezati od manijaka. Te da bežim joj. Gledaj. Nisam znala da sam toliko ružna i ko ciganka. U pravu su bili Kenny oni. Iskreno. Bolje da bežim.
ovdje da sakrijem. Što mi majmuni brži pri... Joj, majmuni. Da je Kate više? A? Ja sam kralj Exita, dođi ovamo. Daću ti pare. Ha? Stvarno? Daći mi pare? Okej, hoću da uđem. Ćao. Okej, ovo me se mnogo čudno. Nisam znao da je ovoliko lepo, kao u hotelu. Ali bolje da idemo druga. Pa da je izlaz? Šta? Pa ima još vrata, koliko više? A ovo je izraz. Pa kako nije? A šta me laže ova vrata? Daći mi para, a neće da mi da. Joj, brat... Uj. Nestaću. Kvak, kvak. Šta radate orde? Da mene smetate, me smetate orde. Sam Glunks kraljica. Smratate meni, pojeće, vi ćete biti Glunks. Ja ću biti Glunks. Ja sam kraljica Glunks. Boli me kurac, ajde učuti više jebud. Pa, šta ti brzan, ja sam Glunks. Ajde više učuti. Gde si Zubul? Ćao, halo, me čuješ? Joj, nije mi dobro, a si bezobran, nisi mogao da me spasiš, a si glup. Joj, gde da bežimo? Ne, to je samo Kozmo, on je samo... Kozmo je poludeo, o ne! Nemojte... Ajde da bežimo odavde! Ima tamo izlaz, brate. Nisam znao, izvini. Prvo devojke, šalim se, nisam Pedro. Ode ja? Okej. Brate, je ovo bilo za Vučić ili... Čuj, da mogu da čujem zvuk. Joj, više gdje je izlaz, joj, ova vrata, me neću više ići ova vrata. Joj, gdje je više da mogu, joj, poludeću. Ja mislim da je ovo izlaz. A, nije, kako nije, joj, ne, joj, šta je ovo, gdje je izlaz, ajde više daj mi pare. Jebate, ove pare me lažu više, ova vrata. Joj, više da su pare. Jaj, da mogu više, ovaj kraj mog života, ubit ću se, brate. Joj, gde je? Joj, ovo. Gde je više? Joj, ja sam ljuta. Gde je više, molim te, daj pare. A? Onaj kompjuter. Šta? Ono moj kompjuter, be, stari. Ja ću poludeti. Ja? Koja je to kompanija? Dobro, možda je Lidl. Ok, ajmo. Ovo je mnogo čudno. Zašto je ovoliko dugačko? Ne znam gde sam, ali evo ih vrata. Ok, ima. Da vidimo. Wow! Danas imamo lepo ćebabe ovdje ko Mama Mije. Dobro ovo mjesto, da, brate, ovo lepo, kao Mama Mije, znaš, Mama Mije u onu ranju, brate, ovo načina... Šta je ovo? Moj satić piše nešto da je neko u vojnu. Idi bro, kurac, rekao sam da ne idu, tamo su cigani koji se jebu, a ne moram da idem, čao! Sad otiš ovaj debil. Patimo. Tako, bolje budiš tu. Ti prebijem bre, Vučiću jedan glupi. Vidiš, a šta se ovdje desilo? A ste glupi, šta pravite nered? Okenu, pomagaj, na polju s Kozmo je poludeo. Ma poludeo? Što mi niko nije rekao, bre? Brate, smiri se. Dođi, glupi Kozmo, i stavljamo te u ćeliju. Jadno, ovaj živeo s nama 100 godina, ali džabe, umro, jebi ga. Nema ga više.
Smo završili ono, znate, ono govna. Mi se to sviđa. Molim te, učuti više, znači to je fuj, jesi fuj. Čičken, pomozite mi više. Normalna sam napokon. Moja ruka je normalna. Izvini, retardirana. Izvini, mnogo retardirana. Vi debili, vi ste mislili da ima izlaza, da će vam dati pare. Pa nemojte nikad verujte tim ciganima, tim homelessima, znači, šta se tu, brate, glupirate, znači, nemojte, molim vas. Ovo me slušate, bre. Ja mogu vas da bijem kajšem, znate, mogu vas bijem kajšem, bre. Molim te, smiri se više, retardiran si ti, bre. Ljudi, čuo sam da ste pobedili ono za govna, znate ono, nađite govna, vidite, sad je vaš drug napravio za Mamma Mia. Da, napravio sam iz Mamma Mie ovu hranu, dođite jedite kod Mamma Mie. Ljudi, ja sam gladan ko stoka, bre, dajte mi. Si ništa radi. Pusti me, gladan sam. Jedemo. Ono iskreno, brate, ovdje ništa ne trebamo da jedemo, ono iskreno. Pa šta trebamo da jedemo, bre? Pa imamo ovdje kod Mamma Mie, brate, znaš onu normalno, znate? Ti bi on eksperti na ovom digitalnom svetu, bre. Puši. Što znate, ovo je kraj videa, ako ste voljeli još parodija, ovo je bila, završili smo digitalni cirkus i vidimo se, ćao!